Ekipe očekujem da pruži u narednoj sezoni dobre meče, dobru odbranu, da protivnik, da bude rano uz rame sa svakim protivnikom i da ima dobro igru. Intervjušemo Stevana Lebrona Bajskog. Prvo pitanje, šta kažete o pojačanjima koji su došli iz Partizana i Šveki Kazeta? Mislim da se pojačanje jako osvežilo i da može nešto da uradimo ovaj sezon. Da li mislite sa vama na vašu dugu pauzu zbog bolesti i da ćete moći da date sve od sebe u predstavljaju sezoni? Za stariju očekujemo da uđemo u kvalitetnu ligu i da prođemo u play-off, a za sa 99-om očekujemo da uđemo u drugu ligu i da se tu da tu budemo konkurenti. Šta ste ti povodom predstavljanja ekipe, kakav puta za novu sezonu? Pa, osjećaj je jako lep. Nadam se da ćemo ove sezone napraviti veći uspjeh nego prošle sezone. Ako ništa, makar ćemo ga ponoviti, ući ćemo kvalitetnu ligu, borit ćemo se za play-off. Ako ništa, makar to. Osjećam se, gospodin, drugo pitanje, molim se. Znaš šta se osjeća? Da se plaći u grupu, da li vas isplaćuju vreme, da li je nekako redno? Sad u tome, znači, moj advokat mi je zabranio o tome da pričam. Spor je u toku. Možeš mi pitanje? Igrača sa najljepšim frizurama, pa moramo pitamo. A kako negujete svoje frizure? Pa ono, idem kod frizera svaki mesec dana i tako. Možda malo češće. Ne sam školovala. Ne sam školovala. Ja ne mogu da Da li ta frizura utiče na aerodinamičnost? Pa da. Baš. Pa znate kako? Pa Uroš! Ovo je Uroš! Ovo ta paša! Volim te potpuno! Dobio se! Tako, vidite koliko su oni popoleni, samo zbog svojih frizura. Ja vas molim najviše, vi ste moji idol! Obezbeđenje! Ja sam bili ovdje Svetlana Ćalije, da ispitam iz Vojna Luka Dimitrijevića šta misli o svojoj minutaži u ovom presvetom klubu. Pa iskreno, ja kao na najveća zvezda, mislim da imam najvišu moguću minutažu koja u nekih košarkaša. Znači, 40, punih 40 minuta dobijate u ovom klubu. Da, da, da. I šta mislite, šta vaš trener misli o vašoj igri, da li je zadovoljan? Ma, jesu, kako da ne bude. A, Burato? Kaj, Burato? A niko? A niko? Vidite, kako ti je na treningu? Si našao neku devojku na futbolu? Ej, Veriko! Daj puno košarka.